Mm. Не можеш дати мобител? Мобител? Да. У торбите? Је. Макнит ћу чашу, јер ме страх да ћу сруши. Добро. Чаник. Наочале. Ој боже, што се све наоча. Ај, мислим, немам данас баш толку. А то сам купила за брата. E, to nam je za naveče. Je za naveče? Da. A, i to isto. Udin zla. Ja sam pravila, to baš sve treba za kavu. To je za sobu. To mi je isto za brata i za more. Ja sam skoro sve što je bilo. Dezinfekcija za uvijek. Da. Aha, ovo je za naočale. Da. Ali dalje te ne vidim. Još jedna fotografija za naočale. Još. A to normalno. A se s tim ide na kavu. Imaš ovakav. Zašto onda meni trebaš? Nisam ti znala da imam. Hvala. Kao slika ja i sadržaj u Treća mi 5 minuta da to sve spremim.